a veče pre toga u petak Marko Šunjić je bio sa Banetom Kjercom i ovaj Dušanom iz Veselog četvrtka, bio na tribini u Beogradu, ali malo je manji bio hajp oko te promocije u Beogradu i zasluženo, opravdano ispostavilo se, jer tamo nije uopšte bilo reči o zabrani Fibre, najvažnija tema koja nas je sve najviše interesovala. Znači, sreća da nisam otišao, smorio sam se ko zmaj, gledao sam video od prelistavanja na kanalu prelistavanja, gledao sam video sat vremena za džabe, znači ni jednu jedinu reč niko nije postavio pitanje Marku Šunjiću u vezi zabrane Fibre, ali zato nije bilo sumnje na Kragujevac Comic Con, znali smo svi da će to pitanje biti postavljeno. Dole u Kragujevcu nema cenzure, nema zabranjenih pitanja, nema dlake na jeziku. On je objasnio da dok je Beli put bio aktivan u Srbiji, da je Beli put kupio prava za ceo region, za sve države bivše Jugoslavije, za Batmana i za ovaj DC. Oni su pregovarali u isto vreme i Fibre žela da izda Batmana i pregovarali su sa DC-em. Mislim, pregovarali, vjerojatno poslali neki mail da pitaju nešto u vezi toga kako mogu da se dogovore za prava. Pošto su oni tada svi družili, ti izdavači, putem tog foruma stripovi.com i tako dalje, Beli put je čuo da se Šunjić raspituje i rekli su mu, e, čeki sad samo mi da završimo, razumeš, nemoj sad da praviš, molim te, pometnju, da mi završimo s našim pregovorima kao sa DCM, pa onda ćeš ti, znaš. I on je rekao, važi, nema problema. I onda oni su završili. I on kad je kontaktirao DC da pita za prava da izda to na hrvatskom jeziku, njemu je DC rekao da je Beli put uzeo za ceo region, i za Hrvatsku i za Srbiju, i za hrvatski i za srpski jezik, da je uzeo prava i da DC sada više nikome ne može da proda ta prava. Naravno, Marko Šunjić se smorio, jer onda ono što su mu onda rekli da sačeka, znači mogo je on možda da ne sačeka, da nije hteo da sačeka, da ne ispadne drugarski prema njima, mogo je on da proba pre njih da uzme. Oni mu nisu ni rekli da oni uzimaju i za Hrvatsku. Naravno, ja mislim da su mu rekli, znaju kako bi on odreagovao, ne bih čekao da oni završe. I onda je Beli put uzeo prava za ceo region i izdavao to nekoliko godina dok nije propao. Kad je propao Beli put, pošto nije se baš pokazao mnogo sposoban za strip izdavaštvo, a i mislim, videli ste kako pakuju stripove, imate kod mene video kad radim unboxing iz Belog puta, ono je, bože me sačuvaj. Oni propadnu i isteknu ta njihova prava za DC. Sad Marko Šunjić razmišlja, evo ti, mogu ja da odem sad, znaš, sad idem ja da uzem da izdajem, ali ono kao, mogu bi sad uzem ja za ceo region, razumeš, i da niko ne može da izdaje ovaj DC. Nijedan drugi izdavač, ni hrvatski, ni srpski, ni bosanski, ali kao, znaš, i on se nešto misli, jebote, ali neću da budem takav ko oni, razumeš. Aj, neću, kao, ja ću da ispadnem čovek, razumeš, ja znam koliko je to mene smorilo što su oni to uradili, neću da budem kao i oni, znaš. I on kaže, ja ću da odem u DC i da uzem prava, ali samo za Hrvatsku i za hrvatski jezik, razumeš. Pustit ću ko hoće drugi u drugim državama, na drugim jezicima da izdaje, u redu. I on je to uzeo tada. I zahvaljujući tome, u suštini, zbog njegove te dobre volje, zbog njegove te odluke, zbog toga smo posle mogli da dobijemo i Batmana u izdanju Darkwooda i Čarobne knjige i tako dalje. Inače bi dan danas jedini DC stripovi bili Fibrini. I on je tu ispao maksimalno korekt. I onda je nastavio je tako i za ostale, ne samo za DC. Znači, ako uzimo francuske grafičke romane, japanske, bilo šta, on je uvek tražio prava samo za hrvatski jezik i za Hrvatsku. Jer nije želao da se drugima desi u Srbiji to što se njemu desilo sa Belim putem.
Da bi se ispostavilo posle, odjedno, razumeš, bum, nož u leđa, brate. Razumeš? Znači, odjednom, posle toliko godina, brate, kad su se svi ne izdavali svega i svačega šta su hteli, jer Fibra nije uzela prava za ceo region, nego samo za Hrvatsku, drugarski, i posle svog pomaganja od strane Fibre, svih izdavača, svim izdavačima u regionu su pomagali za materijale, za kome šta treba za izdanje, bum, odjednom, brate, srpski izdavači se udružuju i saopštavaju, znači, ne može Fibra da se prodaje u Srbiji, to je zabranjeno, razumeš, jer ona i Fibra ima prava samo za Hrvatsku, nema za ceo region. Oni kažu, ako ima, razumeš, ako je Fibra kupila neka prava za neki strip za region, mogu da prodaju i ovde u Srbiji, ne može to niko da im zabrani. Ali ono što su uzeli samo za Hrvatsku, to ne smije ovde da... Znači, koliko glupa fora odjednom posle... Ako znate celu onu pozadinsku priču sa Belim putem, to što je bilo, i ako znate zašto nije Fibra uzela za ceo region, nego samo za Hrvatsku, ne da bi zaradila više para, nego baš da bi dozvolila i drugima da zarađuju, odjednom, razumeš, sad kao, a ja, ako nisi kupio za ceo region, ne smeš više u Srbiji, razumeš, da prodeš, znaš, kao, mogu da zamislim koji šok za njega, brate, kad je on to čuo. Joj, jeste, sve to legalno, razumeš, sve to legalno, ako nemaš prava za Srbiju, ne možeš tu ni da prodeš. Ali pazi foru, ono, razumeš, oni su svi nastali tako što on nije zauzeo ta prava, oslobodio im je prostor. I nastali su tako što su mogli da uzmu, razumeš, za Srbiju prava i za srpski jezik, što im nije Fibra to zauzela. Slali su u Hrvatsku stripove kad su hteli, niko im ništa nije rekao. I sada odjednom, znaš, a ne, Fibra samo ne može, razumeš, u Srbiju, ne, ne, to, oni nemaju prava za ceo svet, bla, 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 ovo, ono. Jako smor, ono, baš glupa priča, ali kad se Fibra vratila posle onog sloma algoritma, kad su izgubili 60.000 evra, vratit će se iz ovoga. Patrick Wilding kaže, kad mu se to govorilo, ali on još uvijek veruje u bratstvo i jedinstvo. A ne, nije bratstvo i jedinstvo, ok, veruje on i u to, ali nije to stvar bratstva, jednostavno ljudi su takvi, razumeš, to je, znači, nije to stvar da je samo jedna nacija protiv druge loša, nego ljudi su generalno loši jedni prema drugima, to nema šta.